Mi ćemo sada sa našom koleginicom Anđelom vidjeti kakva je situacija u glavnom gradu. Dobro jutro svima u studiju, dobro jutro Irena, kao i svim gledalcima. Nalazimo se na pijaci na Zelenom vencu i razgovaramo sa Goricom Marković iz Gornje Trnave kod Topole. Ona će nam nešto više reći o cenama ove godine sezonskog voća. Dobar dan. Evo gotovo dolazi odmah. Dobro. Možete s ove strane. Evo je goca, stigla je. Dobar dan. Kakve su cene ove godine? Vidimo da imate i domaće. Cene su pre 5 godina i sad sasvim iste. Koliko ćete milice? Da, recite nam, vidimo da imate ovde i džem, i ajvar, i slatko. To je sve domaće? Sve domaće, sve spremamo. Cele zime mi smo tu, cele godine proizvodimo. Prerađujemo, znači ovo sad što ne može da se proda, mi smo ga preradili u džem, onda slatko od belih trešanja, od jagoda, sve što ne može da se proda, to se preradi i tako možeš da opstaneš, da nešto uradiš. Inače, ako budeš čekao samo na pijac, neki dan je loše, pa ne ide, pa onda mora da ga preradiš, ne vredi. Ništa drugo ne preostaje, samo prerada i rad i proizvodnja. I vremenski sigurno zahteva dosta vremena. Pa dobro, treba vremena, ali treba i da se potrudiš malo. Ne samo da sedimo i da kukamo, ne valja nam ovaj, ne valja onaj. Znači, mora da se radi. Samo rad, rad pobeđuje. Da li ovde je nešto povećano za razliku od prethodne godine cene? Ne. Cene čak su možda i niže nego od prethodnih godina. Ova višnja, na primjer, išla 150 dinara, sad je 120, trešnja 100 dinara u ovo vreme, šljiva 100 dinara, sve su malte ne cene pre 5 godina i sad potpuno iste. Ništa nije promenjeno. Dobro, hvala vam mnogo. Toliko za sada od nas.